I šta se radi? Malo šta, šta se radi, metko ste moji, dobrodošli u moj novi video na ovom kanalu. Kao što vidite, po naslu, danas igramo Brawl Stars. Da. Eto, to je toliko imam da kažem, kraj epizode, hvala što ste gledali, bacite like, subscribe, to je to. Danas igramo Brawl Stars. Dugo nismo, baš dugo. Pa, mislim da je red bio i za to. Igrali smo dosta San Andreas, igrali smo malo FIFA, tako da došao na red ovaj Brawl Stars. Može se reći, možda je jedan od najgorih serijala na mom kanalu, najmanje ste ga podržali. Ali dobro, ne veze, zaista snimit ćemo još jednu epizodu, pa i ako ona bude loša, nećemo se više snimati. Uglavnom, GTA San Andreas je trenutno možda najbolji, da kažem, serijal na mom kanalu. Nemoj me ubiti odmah. Sreća pa mi je rang 9, pa nisam izgubio mnogo nego 2. Dobro, nema se. Da, uglavnom, ne znam što još da vam kažem, sam da mi napišete u komentaru koji serijal na mom kanalu najviše volite, koji bi najviše gledali, da bih znao šta da vam snimim, da ne snimam nešto što neće niko da gleda, nešto što dosta vas voli i ne snimam uopšte. Tako da mi napišite slobodno i bacite mi like na videe koje volite da gledate, da bih znao da ih više snimam. Vreme je za osvet u broku, pošto ne, beži, beži, kakve osveta, beži. Prošli put me je on bio taj koji me je kokno. Nego ovaj 8-bit kog trenutno koristim je mnogo spor, to me mnogo nervira. Ali moram da ga igram, šta da se radi. Opa, ovde je tik. Vidimo ni tu tamo. Evo ga tik, sad ću da mu priđem. Evo ga, gotov je, ma nema, vajde, to je to. Pet imamo energije, sad nas je Karl video. Mada sad verovatno ne zna da gde sam, pošto on mene ne vidi da sam u travi, ali me vidi da... Dobro, već smo u top 3, tako da... To znači da ću već da vratim izgubljene trofeje. Da, bome. Ne, minut čutanja, šans. Ne znam, ali sam začutao, ne znam šta da pričam. Ok, jedno je Rosa, znači živi smo ja, Rosa i Karl. Ok, vidim već tamo pucnjavu. Tako da ću ja sad da čekam da nekom ostane malo health i onda ja uletim. Beš tamo od mene. Opa, joga, Rosa je tu. Smi reći da Rosa... Ne, Rosa je tu. Prvo mesto. GG's only, prvo mesto. A to, ipak sam ja pro. Sad ću slikamo za thumbnail. Se slikalo? Ok, slikalo se za thumbnail. Sad ću da uzem lupam, ne znam ko je dobar brawler. Sandy, jedi, pošto je legendari, uzet ću ovako nju. I slikat ću ovo za thumbnail. Ok, ovdje mi fali još malo baš. Tako da, odvim samo koja je nagrada. Treća nagrada mi je Big Box, ajde to ćemo da otvorimo. Ljudi, evo smo, nemoj me ubiti. U top 6 smo trenutno. Kako me ovaj nervira, beži više od mene, gliga. Sad ću da mu izletijem, da ga rasvetam ko ništa. Dođi vamo, gledajte, malo health ima. Znao sam da ću ga rasvetam, preko sam. Dobro, mi imamo već 4 energije i u top 5 smo, u top 4 smo, evo ga Nani. Nani, Eddie Boss se zove. Evo je Penny ga rasvetala, sad ću ja Penny, dođi vamo Penny. Bežovaj, gledaj ovaj robot neki. To je neki novi Chromatic Brawler, dobro, nas je sad troje, bar sam u top 3. Penny, dođi vamo Penny. On ima 7, brate, jače od nas. Beži. Šta se za... Da li da je... Ona će nas da pobedi, ona će da nas pobedi i da li da se samo predam? Neću, ja nisam, ja sam proigrač, možda i ja pobedim. Ću da pobedim, ubi me mašina, ova njena. Uglavnom, dobro, 8 trofeja i mislim da sad ćemo 100% da otvorimo ovaj Big Box. Ovdje su neki moji prijatelji aktivni, to ćemo da zanemarimo i otvaramo Big Box. Ako bude brawler, ne znam, mada znam da neće.
Da. Da. Ne, htio sam gledati da sam skoro dobio dosta brawlera, na primjer, pogledajte, Bibi mi je na ranku 2, znači sam što sam je dobio, Jackie je rank 9, 8-bit je rank 9, imam dosta ono koje sam dobio u skorije vreme, tako da, zato sad neću u skorije vreme dosta njih da dobijem, tako da hvala što ste gledali ovu epizodu, želim puno da je dužim, da vam ne bi bilo dosadno, jer znam da ne volite baš mnogo ovaj serijal, napišite u komentaru naravno koji serijal volite i koji serijal hoćete da gledate. I da, subscribe-ite se, postanite član Metskovca, najjača familija na svetu uskoro i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!